I pozdrav svima ljudi, Adris Gamer ovdje i kao što vidite proradili su serveri i gore ja imam 26.424 coins. Sad se vi pitate kako, pa normalno sve Balkance, rare-ove sam prodao i molim Boga da ne buguje danas jer hoću otvorim. Teo sam da otvorim 3 peka od 7.5, ali kad sam vidio da imam i pekovi od 15.000, onda ću da otvorim jedan od 7.5 i onda 15.000. Pa prvo mi krenemo sa ovim od 7.5 zato što tu manja verovatnoća da ćemo dobiti nekog dobrog. Ajde, molim te, nekog dobrog daj. Znači, ništa. Bar nekog približnog dobrog, ali ovo ništa, znači, ne znam da li možda se proda ovo. Dobro, idemo mi na drugu stranu. Možda ovo je moral, ne znam, dobro, sve jedno. Vidjet ćemo to sve u klub. I sad u shop. Idemo u shop, molim te, nemoj da baguje. Znači, ja bi danas volio da snimim tako klip da ne baguje. Ovo će biti malo kraći klip, ovo je moj prvi pek klip. I evo sad, mislim vi ne vidite, ali evo ja ću da žmurim. Znači, evo. Molim te. 3, 2, 1, otvaram oči, se otvori pek. Jeste, jao, dio. Ao, bez veze sam trošio gleda. Ao, brže, ovo bi mogli da stavimo na transfer listu. I ova igra. Izvinite, moja sestra ušla, pa sad kada se nešto čuo u klipu ništa. Ovo je frajer, pošto je iz Hoffenheim, ja mislim da bilo mogu isto da se proda. Dobro, sad mi da vidimo tu na drugoj strani, to je neki silver. Imam se dobro, tu dosta treninga. Da vidimo da li ima nekog, opa, šta je, Elche kit i Norwich. Šta je ovo, Nürnberg. Dobro. Željko Brkić! Dobili smo Željka Brkića, to je odlično. Ja već imam jednog, odličan. I ovo je odmah na transfer listu. Znači, znao sam da ima neko duplikata jer samo 4 je bilo. Znači, odličan pek. Znači, Željko Brkić, zbog toga sam teo, zato što nije on neki dobar igrač, a može da se proda, zato što, evo zbog čega. Znači možda se proda. Znači neki nisu dobro. Može da se proda zbog toga što, evo ovo ćemo na transfer listu. Nećemo tako, sedno u transfer listu. Sedno unutra. Sad samo, izvinite, sad da mi ispričam sve. Znači, može da se proda za jedno 500 coinsa i ja već njega imam. Sad šteta, nemam ni para za 5000 pek, pa ništa, onda bi to bilo to od ovog pek openinga. Ako vam se sviđa, ostavite like i subscribe, upalite neki komentar, ako vam se nije svidio dislike, neće se ljutiti, vidimo sljedećeg klipa, pozdrav!